Timoteje sa bratijom, časno sveštenstvo, bogoljubivo monaštvo, draga braćo i sestre, draga deca. Danas smo se sabrali u ovome svetome hramu da proslavimo zajedno sa igumanom njegovu krsnu slavu. On je dakle danas sa svojima, svima onima koji su po duhu i po veri zajedno u crkvi, danas svi mi zajedno proslavljamo svete besrebrenike Kozmu i Damjana. U današnjem svetom evanđelju Gospod nam govori kada je On okupio svoje učenike i apostole da im da silu sa visine, On ih je prvo naučio da budu krotki i smireni srcem. I ako to budete, to kaže njima, kaže i nama, imat ćete pokoj dušama svojim. Imat ćete mir. To je ono što Gospod Bog traži od svih nas. Krotost i smirenost duha. To danas u svetu malo postoji. Nije on tražio od svojih učenika da budu moćni, silni, da dobro govore, da budu sposobni da rade, nego samo to, krotki i smireni srcem. A ima još jedna Hristova vrlina koje danas gotovo u svetu nema. To je strpljivost. Danas ljudi u metežu ovoga sveta jureći i tražeći da zadobiju sve ono što im je potrebno za život, izgubili su se. Nema više mira, sve je u nekakvom metežu, jurnjavi, nešto se traži, a ništa se ne nalazi, mnogo se radi, a malo se zarađuje. I kad pogledamo, koliko god da trčimo za nekim stvarima, one nam izmiču. A ne možemo da se naučimo od Gospoda koji je oličenje strpljivosti. Gospod Bog stvorio je sve rečju svojom i sve se saobražava njemu. Sve raste, sve ide u onome što je glavno predodređenje, da sve dobije pod Bogom i pod moćnom rukom njegovom da dobije smisao. I sve ovde na zemlji što nije u ime Svete Trojice, sve ostaje ovde, dakle biva propadljivo. A samo ono što uđe u Božiji promisao ima večno bitije. I kada pogledamo život naš, život svega vidljivoga, vidimo kako se menjaju godišnja doba, kako dođe vreme da trava pusti svoje plodove i drveće i ptice i sve se razvija, razmnožava u vremenu. Da bi se dete rodilo, potrebno je 9 meseci da čekaju roditelji. Pa kada se rodi, onda vidimo kako to malo dete raste, razvija se dok ne postane čovek. Čitav jedan proces. A onda gde je Gospod pokazao svoje veliko strpljenje? Narod njegov izabrani, izraelski, bio je rob u tuđinskoj zemlji, u Babilonu, u Egiptu. I došlo je vreme da Gospod Bog izbavi rod svoj izraelski. I on je pokrenio preko vođa naroda Izraeljevoga i oni pođoše. I 40 godina u pustini Tumaraku dok ne dođoše ponovo u obećanu zemlju. 40 godina je pred Bogom kao jedan dan, i jedan dan kao 40 godina. I Gospod Bog čeka svakoga od nas, strpljiv je,
neće odmah da kažnjava kada pogrešimo. Neće on odmah da intervenišemo ako nešto kod nas nije u skladu sa rečima njegovim i sa zakonom njegovim, nego strpljivo, strpljivo čeka. Čitav život nekada. I dovoljno je samo u tom životu da prizovemo istinski Gospoda Boga, da se pokajemo, da njega primimo kao spasitelja i čovekoljubca i Gospod Bog, eto, posle toliko godina grešenja i tumaranja i nas prima pod okrilje svoje. To je Gospod Bog naš i kažu sveti oci, Gospod se ovaplotio samo iz jednog razloga, da mi ljudi shvatimo koliko On voli nas, koliku ljubav ima prema rodu ljudskome, prema nama ljudima. Iako smo grešni, iako smo mi kao ljudi njega razapeli, a On došao radi nas da nas spasi. A On trpeljivo proliva svoju prečasnu krv da spere grehe naših praroditelja, zbog kojih i jeste čovek smrtan, jer oni sagrešiše i pojedoše plod sa drveta poznanja dobra i zla. A Gospod Bog dao je sve našim praroditeljima, sve. I nikakva potreba im nije bila. Samo jedno, kaže Gospod, da ne činite. A to je bila pedagogija da nas nauči da se uzdržavamo i da poštujemo i držimo reč njegovu. Evo zašto je tolika jurnjava u ovome svetu. Zato što je čovek odbacio da sluša reč Božiju, da strpljivo zajedno sa Gospodom ostvaruje svoje spasenje. Spasenje ne biva preko noći. Nijedno delo veliko ne biva preko noći. Zar može neko kad upiše fakultet da je odmah sutra završio? Nego mora 4, 5 i više godina marljivo da uči dok stekne sva znanja da bi dobio diplomu. Sportisti kada idu na velika takmičenja, na olimpijske igre, 4 godine se spremaju, vežbaju marljivo da bi tamo mogli da izađu da se takmiče. Tako i mi u ovome životu. Potrebno je da se pripremamo, da dušu svoju ispunjavamo večnom rečju Božijom, da stičemo vrline Hristove i da se pripremamo za sve ono što nas čeka ovde u ovome životu. A čekaju nas mnoga iskušenja i to je Gospod rekao svojim učenicima, koji su bili privilegovani da budu njegovi učenici, ali njegovi učenici su prošli i ono što je on prošao, i Golgotu, i mučenja, i omalovažavanja, pa baš kao i mi ovde u ovome svetu. Sve to treba da pretrpimo strpljivo, ali naoružani istinom, verom, ljubavlju. Da nas Gospod kao takve prepozna, da uđe u nas, u našu prirodu, u našu dušu, da obitava sa nama i da nam bude Bog. A tu gde je Bog, nema žurbe. To je naša priroda. I ne možemo mi da primoravamo Boga da On radi onako kako mi mislimo i kako živimo. Da trčimo, da jurimo. Ne. Gospod Bog sve smireno, trpeljivo, ispunjava. A glavno predodređenje jeste ono što je Gospod Bog rekao, da On hoće da se svi ljudi spasu i da dođu u poznanje istine. A to je proces svakoga od nas. Ne treba mi da znamo kad će kraj sveta, niti da znamo šta će biti sa ovim svetom, niti da tumačimo i da razmišljamo da li će biti rata, da li neće biti rata, da će biti gladi, šta će biti ovde u ovome svetu. To nije naše. Naše je samo jedno i jedino, da tražimo Gospoda Boga, pravdu njegovu i sve će nam se dati. Sve. Nikoga Bog neće ostaviti gladnoga, žednoga,
neodevenoga, sve će dati kao što pticama nebeskim daje, tako će dati i nama. Ali koliko puta je Gospod u Evanđelju rekao, zašto posumnja, zašto ste maloverni? Otkud to maloverje? Kad imamo pred sobom oblak svedoka, to su svetitelji Božji, koji su u životu ostavljali i prestole svoje i carstva svoja i odlazili da traže Gospoda. A mnogi su tu gde su živeli, dobijali Gospoda Boga. Koliko je majki koje su se žrtvovale za svoju decu, koje su se žrtvovale da sačuvaju porodicu, bili spaseni i dobili Gospoda Boga. Jer ništa to nisu mogli da učine bez pomoći Božije. I zato, pošto sve to znamo, potrebno je da svakoga dana i svakoga časa ispitujemo sebe i da vidimo gde se mi nalazimo. Da ne živimo u samozadovoljenju da eto mi smo hrišćani. Jesmo hrišćani, ali to nije titula. To je način života. Da živimo u skladu sa životom Hristovim. Da se ispunimo svom vrlinom njegovom, a najpre da imamo ljubavi, o tome će nas Gospod Bog poznati. Neka Gospod Bog bude milostiv nama, neka je srećna slava svima koji danas slave svete besrebrnike Kozmu i Damjana i neka Gospod Bog bude sa svima nama da nas vodi i rukovodi do Carstva Nebeskoga. Amin.